Urednik Srpskog telegrafa Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa, Saša Milovanović, gost je prelistavanje danas. Dobro jutro, Saša, hvala što si tu. Hvala na pozivu, dobro jutro vašim gledacima i vama. Naša Irina Veljković, dobro jutro. I već spremni pokloni Srpskog telegrafa. Danas. Pa jesu, da. Pa evo danas, Srpski telegraf je za nepunih, u stvari punih meseci, dva dana uspeo da dođe do prosečnog tiraža od 35.000 primjeraka, s tim da smo prošli drobroj gde je bila naslovna strana službena beleška Jovice Stanišića, prodali u nevjerovatnih 50.000 primjeraka i onda smo rešili da častimo naše čitaoce pred vaskršnje praznike, tako danas na Veliki četvrtak poklanjamo sličice za uskršnja jaja srpskih velikana. Sutra uz Srpski telegraf veliki poster patrijarha Pavla. Po mom mišljenju, to je jedna od najlepših fotografija patrijarha Pavla. Pa to je kao ikona. Da, zato što je, vidi se ta svetlost koja obasjava njegovo lice sa krsta, tako da ima i tu poruku i stvarno jedna predivna fotografija. Prelepa fotografija. Koju bi svako mogao da stavi, svako ko je vernik mogao bi da stavi na zid ili na neko vidno mesto u stanu ili kući. I preko sutra u subotu 30. poklanjamo trobroj na 56 strana, znači za istu cenu. Za istu cenu. Znači i danas je sa nalepnicama 25 dinara cena, sutra je cena 25 dinara i trobroj 25 dinara. Znači rešili smo da ne dižemo cenu, iako znamo da će većina novina da dnevnih novina da podigne cenu za te trobroje. Mi smo naše kao mlada novina, naše čitate rešili da častimo da ne prižemo. Kažeš trobre, pretpostavljam da će biti neke ekskluzivne intervjue i su poznatim ljudima. Pa, i bit će puno, bit će tu od toga onog tradicionalnog tucanja jajima i političara, suprotstavljenih tabora i pevača, bit će puno intervjua, bit će tu intervjua i sa glumcima, intervjua i sa nekim političarima, intervjua sa pevačima, intervjua sa sportistima, imat ćemo i neke poznate ličnosti koje smo slikali u narodnoj nošnji sa svim obeležima, tako mislim da će biti lepa naslovna strana i taj trobar će sigurno biti, imaće šta da se čita tri dana. Danas nije lepa naslovna strana uopšte. Danas nije, grafički je lepa, ali nije lepa tema. Vi se i dalje bavite ubistvom pevačice Jelene Marjanović i još neke novine to čine. Odavno, većina novina, da. Odavno, čini mi se, ni slučaj Tijane Jurić nije toliko pažnje medija okupirao. Zašto? Kako tumačiš toliko interesovanje javnosti baš za ovo ubistvo? Pa ima dve stvari. Prvo, slučaj Tijane Jurić je isto monstruozan. Ne mogu da merim monstruoznost. Monstruozan je možda i više, ali kažem, monstruozan svaki na svoj način. Ali slučaj Tijane Jurić je rešen posle 17 dana, tako da samim tim kad je slučaj rešen, stavljena je tačka, onda se još malo pisalo o tome ko je ubica, Surčin, mesar, porodica, tako dalje. I onda je to prestalo. Ovde slučaj nije rešen, danas je, ne znam, već 20, možda i 5. dan, 6. dan od ona je ubijena 2. aprila. Tako da, samim tim, kad slučaj nije rešen, a mnogo ima indicija koje ukazuju da je neko ko je mnogo blizak bio s njom, neko ko je poznao da je počinio taj zločin, tako da samim tim meni, čim je nešto misterija, čim je nešto nerešivo, čim je, mislim, nerešivo, još uvijek nije rešivo, čim je obavijeno nekim velom tajne, samim tim je to interesantno za medije. Mediji to ne bi stavili na naslovnu stranu da to ne prodaje novine. Prosto ljude to zanima i mislim da svi čekaju taj neki, sigurno čekaju naravno epilog, ko je ubica, čekaju se tu razne su teorije, razne su potvrde za dokazima, razni dokazi se tu pominju od DNK dokaza koji su, kako smo čuli, neupotrebljivi iz porodice, bar neupotrebljive porodice, svakako bilo u kontaktu sa njom, do nekih drugih teorija, ali da li mi, ja se izvinjavam, nisu možda malo, da kažemo, odmogli policiji, s obzirom da se svakodnevno piše i stalno su se različite informacije. Pa to medija mogli policiji, to mi malo deluje kao ali. A ne, nego te da, zato, pričali smo o tome. Ali Irina je u pravu, mnogo se muti voda, Saša, jer ako neko stalno upire prstom, a to mediji čine, ne znam, vi verovatno imate
svoje izvore u policiji, ako se stalno pominje muž, a šta ako postoji neki opasan manijak u Borči, na primjer? Sve to stoji, naravno, ali policija je ta koja treba da reši slučaj i policija je ta koja može i da filtrira informacije i policija je ta koja je zatvorila informacije. Ovo kako se svi mediji dobijaju da bi dobili neku informaciju, ja, otkud se bavim novinarstvom, nikad nijedan slučaj nije bio ovako zatvoren. Znači, policija je već... Stvarno? Jako brzo je policija zatvorila te neke informacije i same istrage. Tako da se novinari i hronike dovijaju na različite načine da dođu do neke informacije ili polu informacije. Mi u Srpskom telegrafu smo imali do sada se ispostavilo jako dobre i precizne informacije, odnosno informacije koje su blizu informacije koje vodi sama istraga. Mi smo imali informacije tipa svekrva na poligrafu je prošla, jer pouzdano znamo da svekrva nije bila na poligrafu ni prvi put, a drugi put je poligraf nije ni ponuđen. Onda kad vi vidite, ne znam, neke novine su objavile to poligrafu, odgovori na poligraf su se da i ne. A vi imate tamo u tim novinama nekim, da im ne pominjem ime, objavljeno ja sam rekla to i to, cela rečenica. Na poligrafu se odgovara sa rečenicom, mm-hmm. se odgovara sa da i ne, odnosno odgovara se sa jednom reči. Tako da puno ima tu sad, to nije mućenje vode, to je prosto interesovanje javnosti, javnost želi da zna ko je ubio mladu devojku, pevačicu, koja je imala možda i blistavu karijeru u budućnosti, koja je počela da gradi karijeru, koja je to bila pevačica Granda, to je daje neku posebnu težinu, znači imate poznatu ličnost, nerešeno ubistvo, misteriju, to je samo po sebi ko neki scenariju za film. Horror film, neki loš film, ali scenariju za film koji očigledno ljudi gledaju i očigledno ih to zanima. Etički to što novinari prate Jelenu majku dok nariče na groblju? Pa mi to nismo radili, to je radio sad. To su radio pa skoro sve novine ga prate, njih prate da, u stopu, da. Mi majku, mi smo imali samo priču sa majkom što je ona govorila, ali nismo je pratili na groblju. Sad, kažem, imate primjer u Americi, onaj čuveni, to smo pričali, O.J. Simpson. Znači, 300 dana su najuticajnije američke novine držale na svojoj strani tu priču. 300 dana, znači godinu dana. Prenosi suđenja su išli uživo i neke kompanije su izgubile milijarde jer su zaposleni u radno vreme krišom na različite načine gledali su prenos. Znači, prosto ljude to zanima, a mediji su ti koji treba da informišu o tom slučaju. I ja ne mislim da sad kao mediji to metaju istragu. Ja mislim da mediji što vrše pritisak na policiju da se stalno piše, da se ta tema drži u fokusu, da i policija onda mora da radi mnogo brže. Ne kažem da oni ne rade brže, oni sigurno se trude da reše slučaj. To je njima u interesu, pogotovo ovakav medijski slučaj. I svaki slučaj, i ovaj posebno. Ali samim tim da... Na 12. i 13. strani kod vas u Srpskom telegrafu, ekskluzivno za Srpski telegraf Maja Adrovac. Inače, žao mi je Beka, ali nisam kriva. Žena koja je bila u pritvoru svoje vreme zbog... 9 meseci. 9 meseci je bila u pritvoru jer je njen DNK nađen na, koliko se sećam, na mecima ili na pištolju kojim je Putinova. Pa, Srpski telegraf je juče prvi i jedini objavio fotografiju Maje Adrovac i mi smo jedini imali kako žena izgleda i to je bilo na naslovnoj strani jučerašnjeg broja. Danas je ona samo za nas rekla nekoliko rečenica o tom svom slučaju, o tome da ona nije umešana i tako dalje. I dalje tu, kažem, postoji neka vrsta misterije, da li postoje razne tu teorije, da li su oni u suštini ona i njen suprug, da li su preprodali oružje nekome, pa ako su ga preprodali, kome su ga preprodali i tako dalje, i u tom pravcu je vodila istraga, pa da je ona je faktički sad u kućnom pritvoru, ona nije slobodna, ona nije izašla iz pritvora, nego ona sad ima onu nanogicu, kako već elektronsko praćenje, tako da ona sedi u kućnom pritvoru i dalje. I dalje taj slučaj nije rešen i dalje gospodin Beko je pričao kako je da on imao neko svoje viđenje, naravno kako je nije država u stanju da reše, odnosno policija nije u stanju da reše taj njegov slučaj, kako taj slučaj je komplikovan, kako vodi ka nekim ljudima i tako dalje. Pravio je neke spekulacije, ja mislim da on treba, ako ima, on je vratno već dao neke svoje izjave i svoje iskaze, on bi trebalo da prvi kaže policiji na koga sumnja, zašto sumnja i tako dalje.
s obzirom da se izbori kod nas, ali u Americi, pregazio sve na izborima unutar stranke, Trump u Srbe ulazi u Belu kuću. Da, zanimljivo je da je naša dijaspora podržala Trumpa zbog stavova o promeni oko NATO-a. E, da, pitala sam neke naše ljude koji su, baš kolege Srbe koji su tamo u Americi, kažu da imaju neku vrstu animoziteta prema Hillary Clinton zbog bombardovanja Kosova i svega ostalog. I da bi ono kao prihvatili bilo koga drugog. Da, činično stanje, evo sad svi ovi dani, mi smo bili bombardovani 78 dana, ubijeno je 89 dece, mnogo civila je stradalo i vojnika koji su branili svoju zemlju. Znači, činjenično stanje da je NATO ovde počinio taj zločin, oni su ga nazvali kolateralom. E sad, ti dvostruki standardi, kad vi ubijete nekog zarad zaštite nekog drugog, pa to nazovete kolateralom, kao recimo bombardovanje RTS-a i tako dalje, mada tu je i sama država i državni vrh imao svog udela što nije evakuisao ljude iz zgrade, ali kad vi to tako nazivate, znači ubistvo je ubistvo i onaj ko je povukao oružje i ubio jednog nedužnog civila ili jedno dete, a ne 78 dece, on bi trebao da bude odgovoran za to, da postoji nekakva pravda. A ne da ne može sila da bude izgovor da bi se zaštitio neko drugi, jer to može su Srbi radili svašta, pa ajde upravo sad da ih ubijemo. Srbiju Trumpu vide šansu da Amerika revidira stav o Kosovu i Bosni. Pa sad to je pitanje koliko će Amerika da revidira, ne znam. Ja vidim ovo što sam vidio ovih poslednjih dana, da je Amerika uključena kao velika sila, mislim, vidimo svih godina, decenija, sve velike sile su uključene u razne procese, pa i ovaj izborni naš proces, bile su te spekulacije oko toga, ne spekulacije, nego je novi ambasador dolazio u izborni štab DS-a, kako je rečeno, on je hteo da poseti izborni štab Srpske napredne stranke, da se on nije mešao u izbore, sad je ta priča i oko cenzusa aktuelna, da li će DS izbori preći ili ne, pitanje je tu, ne znam, 50 glasova, 100 glasova, prosto nevjerovatno da se došlo na nivo da će par glasova da odlučuje i da će biti ponovni izbori, da će možda na tim ponovnim izborima, odnosno na tim mestima gde se ponavljaju izbori, da se odlučuje sudbina. Na 164 bi rečeno. Demokratija. Ne, sve je to okej, ali broje se ručno listići. Evo u Blicu baš kaže ovaj mali tekst da su birači podržali put vlade Srbije, između ostalog i Milo Đukanović je čestitao premijeru Srbije. Pa ja, koliko sam to video, da, to je strahovit rezultat da vi imate dve godine rezova, reformi, smanjenja plata, usklađivanja sa MMF-om, sve te nepopularne stvari radite i onda dobijete, ne znam, 100.000 u apsolutnim brojima, ja mislim 100.000, skoro 100.000 više glasova, ili dobijete isti procenat podrške kao i pre. Bilo je isto novina dnevnih koji su najavljivale potpunu propast SNS-a. Na naslovnim stranama smo pre dva meseca čitali da SNS neće preći 30%, da će imati 25% i tako dalje. I kada su kladionice, to sam baš pričao s kolegama, kada su kladionice najavljivale da granice postavljale SNS na 48-25, jedna kladionica je postavila, neću da je reklamiram, 48-25 su stavili granicu da gađete gore ili dole. I svima je to bilo kao nemoguće, ili većini smatrali su kao 48-25, treba igrati manje, bit će 47 i dobit ćete novac. Međutim, evo sad su otprilike to 25, 26 ili 24 i tu će taj ko se kladi, u toj kladionici čekati kao i Dveri da vide ono finalne Rikove rezultate koji će biti... Da, sad ni kladionice ne mogu dok ne bude sve završeno oko prebrojavanja. Da, naravno. Da isplate dobitnicima. Ja sam kažem da su bile te spekulacije, aha, to sigurno ovi pumpaju kladionice na, što je suludo, imate strane kladionice. Ko može da isfinansira toliko kladionica da diže veštački rating na 48-49. Gledava. Da je, evo, rezultati, narod je tako presudio. I narodna volja, zato ja kažem, treba brojati svaki glas i treba to do kraja, neka traje još 10 dana, 15 dana, ali da se izbroji svaki glas i da niko nema sumnje. Baš zbog toga da ne bi sutra jedni govorili ajmo na ulice, zbog toga da ne bi pravili tu atmosferu pokradenih. Ali ako ne uđe u Skupštinu, imaće se u nju sigurno ili će se praviti atmosfera kao da se ima sumnje. Ali znate šta, ja nisam, mene ne zanima ni jedna opcija, mene zanima mir u ovoj zemlji, zanima me da se ne ruši ni jedan grad, da jedan čovek se ne povredi, ne strada. Već dođemo do rušenja grada. Ne, ali kažem, zato je bitno da recimo taj ko sumnja,
da njegovi, a koliko ja imam informaciju, oni broje glasove zajedno sa Rikom. Znači, vi imate svoje DSS Dveri ili Boris Tadić, Čana, kako su oni tu na nekoj ivici, imaju svoje ljude koji će fizički da se uvere u svaki glas. A da nisu njihovi ljudi, odnosno uvere... svi, svačiji ljudi bili u svakom od odbora? Pa jesu, ali što neko stalno ima... priča o krađevu u Srbiji, ima... a svi imaju svoje predstavnike, imali smo 2000 posmatrača. To možemo da razumemo, neko ima jaču, veća stranka ima jaču, jače to radi, ima više ljudi koji mogu da isprate sve odbore, manje stranke ne mogu da isprate sve odbore. To mogu da razumem. Ali baš zato i kažem, treba da se izbori svaki glas. I onda kad oni sad izbore svaki glas i kad se uvere svojim očima da su to ti glasovi, onda više nema sumnje. Treba izbeći samo tu priču za dobrobit. Ne samo zbog toga. Zbog atmosfere u državi. Pa i naravno, ali naravno. Da stalno nego... Ne treba da se vraćamo unazad stalno, to je prosto... Ovo je priča koja bi mogla da ima neke, vidjet ćemo, sad će Saša da proceni kakve reperkusije u budućnosti. Da, dakle, to je jako zanimljiva priča. Za nas se vrlo, stvarno, nevjerovatno čudne stvari dešavaju. Da jedan od malog broja američkih pilota koji su oboreni iznad Srbije je u stvari postao komandant američke avijacije. Jeste, bukvalno, da. Izvinite, nismo hteli. Da, da, nismo znali. Nismo namjerno, nije on bio nevidljivo, nevidljiv je sam letao, da, ovo je F-16 i negdje kod Šapca je oboren, na Cer je pao, taj Cer je, trebalo je to da znaju iz istorije, za nas vrlo važna tačka. Tako je, postoje različite priče gdje je tačno pao, da li je pao tu ili na drugom mestu. NATO tim ga je spasio, da, helikopterom. Svakako izvukli su ga helikopterom, naravno, za evakuaciju, ali svakako je bombardovo po jednoj verziji Beograd i Novi Sad, odnosno tu imao je tu neke mete koje je gađao i uspeli su da ga izvuku, on je preživio i sad je faktički načelnik avijacije američke. To malo deluje smešno kad oborite, ne deluje smešno kad oborite pilota, obaranje pilota je stvar koja se dešava i spašavanje pilota i bilo je puno pilota, heroja iz različitih vojski sveta koje su gde je pilot oboren spašen pa ponovo letio, to je još posebna stvar, ali kad ipak od toliko američka vojska je sila, ona ima toliko generala, toliko pilota, da ipak postane načelnik avijacije čovjek koga su neki tamo Srbi sa nekim jako slabim i skromnim oružjem, da ne kažem praćkom, oborili, to malo onda može da za nekoga analitičara koji je možda pod Lazanskog, za nekoga se mnogo bolje razumio od mene u to, ili Radića, da bude ono neka vrsta poniženja, oborili su te u zemlji koja nije imala domet PVO sistema toliki i sad si ti znači postao načelnik avijacije, vjerojatno će i njegovi piloti sutradan to imati u glavi i razmišljati, aha, to je nama je načelnik onaj što se govorili Srbi sa Hrvatskom. To da, dobro, ok, to nego. Malo je smešno. Pre 22 dana ja sam pisala tekst za naš prilog u 6. aprilu. Dobro. Lične frustracije Hitlerove su cera, pominjamo opet cer jer je i ovaj oboren tu, i Aleksandra Lera koji je išao u školu u Pančevo su presudile Beogradu 6. aprila. Da, da. 41. godine. Pa jeste. Kao ovo mi je strašno, noćna mora. Da, od svih pilota, od svih generala. Hitler imao tu odmazdu, bombardujte, to je bio njegov lični hir, to je i na suđenju neko od oficira, SS oficira pred streljanje rekao da je bio lični hir Hitlera rušenje Beograda. Pa neka vrsta, ne, mi smo prema... Prvog svjetskog rata i tako, da, to je... Mi smo prema Davidu Goldfeinu bili sasvim okej, dakle on je izvučen, nije imao nikakav kontakt sa Srbima, neposredno... Pa to je isto na naslovnoj strani večernjih novosti. Pa svi se čude, kao nikad ne može da veruje šta će sve nama da se desi, da li je moguće da jedan od tih nekoliko koji su oboreni postane komandant najmoćnije avijacije na svijetu. Ali kažem vam, jeste, problem je i za samo, možda, ja ne mogu to da komentarišem tako, ali problem je za samo avijaciju kad imate načelnika avijacije koji je oboren i imate moćnu avijaciju koja je po celom svetu leti, a prvi čovjek vam je oboren od neke vojske koja nije toliko jaka, koja je mala, koja je imala skromna sredstva, PVO sredstva, skromnu avijaciju su imali isto skromnu, tako bliska borba u vazduhu nije ni postojala. Jako kratko je postojala. Ovaj koji ga je oborio, čuveni naš PVO-vac Zoltan Dani, kaže čestito bi sad. Ne, Zoltan Dani je... Ne, on je oborio i ovog. Da, da, ali isti je, ne znam da li je on lično ili je isti 117. korpus, znači ista jedinica je oborila. Da. Ista jedinica ga je oborila. Meni je bilo zanimljivo i ovo što je ovaj Goldfein kaže svakog maja šalje viski ovome iz helikoptera što ga je spasao, kao što su ga izvukli, da, pošto
pošto se ponovo rodio, ali dobro, eto, čudni su putevi, očigledno da je ova priča je stvarno u najmanju ruku smešna, da postane načelnik, verovali ili ne, za tu rubriku, da načelnik najjače ili jedne od dve najjačih sila postane neko ko je oboren iznad neke zemlje, on nije oboren u nekoj borbi, recimo sa ruskim lovcima ili sa nekom negdje. Da, imamo negdje. To na naslovnoj strani politike. Pa svi se bave tom temom, naravno, to tema je sama po sebi zanimljiva. Tu smo negdje pri kraju. Kao i ova tema za Šešelj, evo još to možemo za kraj. Na naslovnoj strani je kod nas. Ima da bijem u Skupštini, pazite se kore od banane. Da, kaže Šešelj, ako u Skupštini neko padne na kore od banane, krive je čistačica. Tako da već je najavio već je pripretio onako, mislim da će sa Šešeljem stvarno biti cirkus u Skupštini. Skupštinski prenos je opasno pala posljednjih godina. Da, tako da će sad... Kaže, vođa radikala tvrdi da na političke protivnike neće vaditi pištolje, niti ih prebijati, polivati, ni kleti, ali će ih ubijati argumentima. Da, ovdje imamo šta je sve radio, evo ovdje postoje antrofile, šta je sve radio u prošlosti. Šta je sve Šešelj radio u parlamentu, polivo vodom, čupao kablove i mikrofone, potezao pištolj na studente. Mislim da će biti zabavno s obzirom na to, prvo kažem da sačekamo da vidimo ko će se ući u parlament, kako će se formirati parlament, ali svakako i sad na osnovu ovoga što znamo, bez obzira na ovu listu, da li će proći ili ne, mislim da će biti jako zabavno i da će ono od pre 15 godina kad je parlament bio, kad su ga mnogi nazivali cirkusom, pa se parlament malo vratio poslednjih, neću reći samo ovih poslednjih 2-3 godine, nego poslednjih 7-8 godina se malo vrati u neke normalnije tokove. Mislim da će sad parlament možda, opet zavisi od predsjednika parlamenta, zavisi od toga kako će se voditi parlament, ali mislim da će opet biti tu zabave, jer vi kad imate takve suprotnosti od levice do desnice i poziciju opoziciju, gde svako o svakome po nešto zna i polemiše, mislim da će tu biti mnogo tema za nas da pišemo i da se bavimo parlamentom. Bilo je previše sterilno poslednjih par godina, da, malo je. Koji pratite politiku, to dobro znate. Postali smo normalni malo, da. Dakle, to, američka avijacija i novi sastav Skupštine su teme koje ćete pratiti i narednih dana. Da, i pratit ćemo svakako i pratit ćemo rešavanje ovog ubistva. O, to je, da. Najteže i najozbiljnija priča koju ovim danas imaju. Mnogo hvala oboma, naša Irina Veljković i Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa, bili u predstavljanju danas. Sve što se predstavljanja tiče, postavljamo i naš YouTube kanal, pa tražite preko pretrage Studio B predstavljanje.